There's a bright red tractor on Spring Hill Farm who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, It's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom. Tom, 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 Tom. What would we do without you? 3 cheers for Tom. Tom, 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 hooray. We couldn't do it without you. Kupanje. Bilo je vedro, sunčano jutro na Spring Hill farmi. Tom i njegovi prijatelji su se upravo probudili. Dobro jutro svima. Dobro jutro, Fi. Dobro jutro, Vizi. Dobro jutro. Bilo je vreme žetve i Vizi već nedelju dana naporno radi. Danas bi trebalo da završiš posljednju njivu sa pšenicom, Vizi. Kad završiš, imam mali poklon za tebe. Jesi li čuo o tome? Kad završim posao danas, dobit ću poklon. Poklon? Jel svi dobijamo poklone, Fi? Dobro jutro svima. Jel to neko pominjao poklon? Da, Reve. Ako svi završite svoje poslove, možda i vi dobijete poklone. Imam samo jedan posao za danas. Da odnesem jabuke na pijacu. Biću gotov za tili čas. Najbrži sam. Pa, najbrži nije uvek i najbolji, Reve. Ja sam veoma spor, ali sam veoma bitan. Ja jedini mogu da pokupim žito. I ja imam samo jedan posao, Reve. Da iskopam rupu. Kladim se da ću završiti pre tebe. Mete, idemo. Ne želim da Tom bude gotov pre mene. Ne možemo da krenemo na pijacu pre nego što utovarimo jabuke, Reve. Vidimo se kasnije, sporaću. Ko prvi počne, prvi će završiti i prvi će dobiti poklon. Nemoj da zaboraviš da mi doneseš prikolicu, Tome. Potrebna mi je za žito. Ups, zaboravio sam. Izvini, Vizi, na ulazu si. Ne mogu da prođem. Znam, ogroman sam. Izgleda da ću morati da idem okolo. I Baz i Rora su imali posao da obave. Fi ih je zamolila da vežbaju Vinija i Snikera. Vreme je za vežbe! Da li ste spremni da trčite? I krećemo! Hej, gde su svi otišli? Rora i Baz nisu imali lak posao. Vini i Sniker su više hteli da jedu šargarepu nego da vežbaju. Ne mogu da verujem. Tom je već završio. Ne, nisam. Zaboravio sam nešto. Prije nego što počnem da kopam, moram da odnesem prikolicu Viziju u polje. Kladim se da ću ipak i ja prvi da završim. Čekaj, nisam još sve utovario. Rev, tebi se uvek žuri. Ne mogu sam da odnesem jabuke na pijacu. Rev je žurio, ali je Vizi još uvek blokirao put. Vizi, nemam ceo dan na raspolaganju. Ajde, Mete. Možda možemo da stignemo Reva. Izvini, Reve, morat ćeš da sačekaš. Ali ne želim da čekam. Hej, ne moram da čekam. Mogu da idem drugim putem. Rev je jurio po putu pokušavajući da prođe ispred Vizija, ali je Vizi prvi stigao. Sad svakako moram da čekam. Dobro. Šta vas dvoje radite ovde? Ti si zaboravniji od mene, Reve. Ja sam zaboravio prikolicu, ali ti si zaboravio jabuke i Meta. I ja sam trebao da idem na pijacu, sećaš se? Baz i Rora su i dalje pokušavali da vežbaju sa Vinijem i Snikerom. Nema više šargarepa za vas dok ne istrčite krug. Priprema, pozor, sad! Tom se vratio u ambar da pokupi prikolicu za Vizija. Za to vreme Rev je čekao Vizije da mu se skloni sa puta. Ajde, Vizi, doneo sam ti prikolicu za pšenicu. Stižem, Tome, punom brzinom. Tom je požurio ka ambaru da uzme svoj alat za kopanje.
bio je odlučan da završi posao pre nego što se Rev vrati sa pijace. U međuvremenu, Vizi je počeo da skuplja pšenicu. Bio je to vruć i prašnjav posao. Baz i Rora su već 3. put nagovarali Vinija i Snikera da se vrate u štalu. Sve kapije su zatvorene, drugari. Priprema, pozor, sad! Nisam znala da mogu da preskoče ogradu. Sve će da urade za šargarepu. Onda je Baz imao ideju. Tome, potrebna mi je pomoć. Svima treba pomoć. Ali ako uskoro ne počne moj posao, Rev će prvi završiti. Okej, Baze, dolazim. Hvala, Tome. Možda će mene Vini i Sniker juriti ako budem imao okačene šargarepe. Tom je svima pomagao, ali imao je i svoj posao da obavi, a hteo je da završi kopanje pre nego što se Rev vrati sa pijace. Zdravo, Tome. Ja sam se vratio sa pijace, ali ti izgleda nisi iskopao rupu. Tek sam počeo da kopam, Reve. Pomagao sam ostalima. Pretpostavljam da ću prvi da dobijem poklon. Fi je sakupljala jaja iz kokošinca. Da! Prvi sam završio, Fi. Mogu li da dobijem poklon? Šta je bilo? Fi je rekla da neću dobiti poklon dok svi ne završe posao. O, dobro. Još malo pa sam završio kopanje rupe. Ali Viziju je ostalo još dosta posla. Tako je spor. Trebalo bi posljednji da dobije poklon. Zdravo, Reve. Zdravo, Tome. Još malo. Prikolica je skoro puna. Okej, Vizi. Požuri, Tome, hoću moj poklon. Hoću i ja. Tom je otišao da isprazni prikolicu, dok je Vizi nastavio da kupi pšenicu. Dok se Tom vraćao na polje sa praznom prikolicom, dobio je ideju. Ako pomognemo Viziju da završi posao, brže će biti gotov i onda ćemo svi dobiti poklone. Da zajedno radimo. Pa ja sam obavio posao. Hej, i sem toga ja nisam kombajn. A nisi ni ti. Nisam, ali mogu da mu pomognem. Gledaj ovo. Okej, Vizi, puni prikolicu. Ja ću sakupljati pšenicu tako da nećeš morati više da staješ. Sjajna ideja, Tome. Polako, Vizi, polako, prikolica je puna. Nemojte da stajete. Ali toliko mogu da ponesem, Reve. Moram da ispraznim prikolicu. Pa požuri onda, nećemo imati vremena za poklone. A zašto i ti ne pomogneš, Reve? Ja? Dok je Tom praznio prikolicu, Rev je sakupljao pšenicu. I uskoro su završili posao, zato što su radili kao tim. Trebalo bi da prvi dobijem poklon zato što sam prvi završio. To nije istina, Reve. Svi smo zajedno završili. Dobro. Imam ideju. Ko prvi stigne, prvi dobija poklon. Reve! Hajde, Vizi, skloni se da prođem. Polako, Reve. Ne moraš da ideš tako brzo da bi stigao do tamo. Uhu! Ipak ću stići prvi. Izvini, Baze. Nisam te video. Tom i ja smo se trkali. Tome, da li možeš da pokupiš ove šargarepe? Možda su Vini i Sniker vežbali dosta za danas. I oni su zaslužili poklon. I mi smo, Tome. Hajde. Zdravo, Tome. Zdravo, Reve. Svi smo završili Fi i spremni smo za poklone.
Prvo ja, hoću moj poklon. A u redu, Reve. Ali jedan po jedan. Ti si sledeći. Sledeći, poklon je kupanje. Zar ne voliš da se kupaš, Reve? Pa, volim ponekad, ali... Mislio sam da hoćeš da budeš sledeći. Mete, ali ja neću da se kupam. Uloge tumačili Srđan Jovanović, Branislav Platiša, Valentina Pavličić, Bojan Žirović, Radovan Vujović, Siniša Ubović, Milan Antonić, Marijana Aranđelović. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.